I to je, znači, ljudi nešto najgore što možda, one bolesnjike što viđete, onog Rusa i još nekog. I znači, to je katastrofa, ružno, nešto što bolest. Vama će da iseču ruke, to... I ćao, brothers and sisters, gde ste mačke moje lutke, moje lepe, gde ste? Opa, opa, Miki! Već plasavam od kad jedem, opet klijen ljudi i nema džanka, manji sam. Gde ste lutke moje, brat snima za vas i dalje sa Under the Sea. Ljudi, radimo reakciju na Rich Piano. Dugo očekovani klip, pitalo je puno vas kao, radi Rich Piano, laki! Tako da danas radimo na gospodina Richa. Vi koji ne znate, ljudi, on je preminuo, nažalost, zbog dugogodišnje upotrebe anabolika, tako da ovaj klip nije o tome da li on koristio ili nije hemiju, mislim, glupost. Ali proći ćemo malo njegov rad, njegov život i ono čime se bavio. Tako da imam za vas dva pitanja pre nego što krenemo sa klipom, a pre toga ću vam ispričati jedan vid. Da li ste se subscribe-ovali na kanal? Ljudi, ako niste, učinite to bratu i lajkujte ovaj video ako vam nije teško. Vic kaže ovako, to je dva Crnogorca na mostu. I u jednom trenutku prelete neka devojka i pada u vodu. Ovo jedan kaže, viđe li ti to sokole? Kaže ovaj drugi, viđe. Ovaj prvi kaže, a mi stojimo. Kaže ovaj, stojimo. A što ne sjednemo? Ti, ljudi, lajkujte pre ovaj video i subscribeujte se na kanal. Evo nas na kanalu Richa Piane. Ono što odmah moram da kažem u početku, to je, dragi moji brothers and sisters, to ja mislim da je on prvi koji je počeo javno da priča o svim mogućim anabolicima, šta su, šta rade, šta je hormon rasta, šta je sustanon, šta je trenbolon, šta je vinstrol, koje kure radio, koji su side effect i mnoge, mnoge neke stvari. Ne zaboravite da se hidrirate, dragi moji ljudi, volim vas, brate, idemo, niš! Nema naša flašica, mislim da je prvi. I mislim da mu je to podiglo mnogo kanal. Ono što ja znam o Richu Piani, gledao sam ga onako pomalo, nemam pojma sad nešto sad tu mnogo da serem u njemu. Ono što mogu da kažem jeste to da je bio baš kontraverzan, da je mnogo duboko zaišao u anaboličke steroide, da je mnogo dugo koristio to i da jednostavno telo više nije moglo da izdrži to što je radio i taj stres godinama. Jako verujem da se posljednjih godina da je vodio računa o tome, posjećivo i doktor, ima klipove o tome, naravno mi neće pretražiti mu sve te klipove i jednostavno telo više nije moglo da izdrži i on je umro. Meni iskreno ga je žao, ne mislim da je loš čovek, sad nemam pojma, imao je svoje pehove kao i svi drugi u životu, mislim svih imamo, to su priče za malu decu, to su gluposti, svih imamo. I zašto je bio neki brutalan klip po njemu, ne klip nego poruke neke koje je slao, glasovne poruke, kad je devojka koja ga je stavila, to je sprevarila sa nekim crncem, on nešto nazvao na onu reč, na ne, znate ono što njima priča, tako te neke stvari, i to je izašlo, to je baš navuko hejt svih ovih afroameričkih državljanina, bio haos, znam da je tu baš bio haos, on javno izvinio nešto, znači to još dok je bio još živ, on ima, napravio je mnogo para, mnogo para sa ovim 5%, napravio je bukvalno taj brand od suplemenata i prikupio je sve takve čudne neke atlete tetovirane kao što je on, on je ogroman Martin, ne znam kako se više zove, bio u tom timu i mnogi ti takvi kao ono, znači baš su ono skretali pažnju kad biste ih vidjeli na stanu, ja ih nikad nisam vidio uživo ni na jednom, ali su mi pričali drugari koji su bili na FIBO i tako dalje, da su baš ono brutalni i da skreću pažnju mnogo više nego svi ostali, baš tim tetovažom i tako tim stvarima. Meni ga je žao, nije moralo tako da se završi, znači on se poslednjih, da kažem, ajde možda par godina opasuljio malo i poslednjih par godina je definitivno prestao da koristi hormon rasta, o kojem je pričao da ga je mnogo zloupotrebljavao godinama unazad i do toga ima baš puno side effect, što znači da ga je baš cepao, da mu je baš bilo, što se kaže, loše, da naravno vi koji ne znate, imate na kanalu, na mom kanalu klipu o hormonu rasta, koga ga pokaže, možda bude i ovde, a mora izaći prvo ovde pa onda ovde, ovde hormonu rasta, vi morate da znate da je, važno mi je da shvatite da kad se na hormonu rasta sve vam raste, razumete, sve, ne rastu samo mišići i ne zaboravite da je srce mišić, nego vam raste i kosti i svi organi, znači bukvalno sve,
i on toliko dugim nizom godina korišćenjem hormona rasta, njemu sve je poraslo, znači ne znam, pričao je o tome u nekom klipu kako je nekad nosio, ajde sad lupom, 43 cipelu i posle 10 godina korišćenja hormona rasta nosio je 45 i šake su mu se povećale, znači ceo se povećao. I to naravno da nije nešto što je dobro, niti mislim, vidite kako je završio, ili pored toga što je on još sve te neke stvari koristio, sa čim se ja naravno, protiv čega se ja borim, apsolutno, evo, to neka bude još jedan primjer. Naravno, tu pričamo o ekstremnim baš stvarima, o brutalnim stvarima, to što je on radio, to nije normalno. I hoću kažem, opet vraćam se na ono malo pre, meni ga je žao jer se posljednji godina trgao i izjavio da nije koristio hormon rasta već duže vrijeme. Da li je istina ili nije, ne znam, ako je lagao, lagao je sebe, nije mene, i da je smanjio upotrebu anaboličkih steroida, da je imao, sećam se da je u nekom klipu rekao, kaže, dok vi slavite novu godinu, slavim to da sam završio kao post kuro 3-4 mjeseca, znači do 31-34 mjeseca je bio klin, i kaže, dok vi pijete, ja 1. januara udaram prvu kao injekciju i krećem ponovo sa kurom kao nekom novom i tako neke stvari, sećam se baš tih nekih klipova. Bilo je par klipova o tome kako je išao kod lekara i pričao s njim o tome šta bi želeo da postigne, da koristi, ali mnogo manje, da bude u tome i da se i na kraju kolaps i eto, umre. Žao mi ga, opet kažem, 20. put, ono, sam biraš kako živiš, sam tražiš, sam sve sebi radiš i tako te neke stvari, tako da bio je motivacija mnogima, moram da kažem, ne mogu da grešim dušu, ti koji kažu da nije seru, znači definitivno je bio motivacija i definitivno je uticao na mnoge ljude. Sad, da li pozitivno ili negativno, zavisi kako ko shvati to s čemu on priča, kapirate, znači zavisi kako on to, kako ljudi to shvate, to opet možda se protumači na mnogo načina, ali ajde, dobro, da ne dužimo. Evo, Rich Piana, most hardcore bodybuilding motivation, pa da pogledamo to. Vidite kako je bio zver, kako nije prirodan, razumete što hoću vam kažem? Lice, obrve, ceo, znači, ja to ne volim. Ima puno drugih bodybuildera koji se isto kidaju heme, ali su drugačije, on je baš... Pogledajte vi njegovu ruku, pogledajte taj triceps, to je bolest. Mislim, realno. Tu je korištenje Sintola o kojem je on pričao. Sintol je nešto... Najgore nešto što možda postoji u bodybuildingu, možda u ovom trenutku. Imamo još par nekih stvari o kojima nećemo pričati, koji su, evo, jezam je neka vata, ako mi verujete, znači katastrofa, zlo što ljudi uzimaju, ubacuju svoje telo. Sintol je nešto najgore, znači to neću da komentarišem uopšte, znači neću komentarišem, opet hoću vam kažem da znate šta je, da znate da je govno naj. To je ulje koje vi ubrizgate u slabe delove mišića, ne znam, ako sad ja stavim ovako i biceps mi je ogroman, a triceps mi je manji, ja se takmičim, ja ga ubrizgam ovde i on direktno, znači, taloži se oko mišića to koncentrovano ulje i vama izgleda vizualno triceps veći, znači, ne znam, Miloš Šarčev ga je ubacivo u ruki jer je teo Dime teo da umre od toga, znači od korištenja Sintola. Ne znam koji još beš u listove stavljaju i koristuju se u to neko vreme kad je izašao, prema što se shvatilo koliko je to u stvari zlo, i to je, znači, ljudi nešto najgore što možda, one bolesnike što viđate, onog Rusa i još nekog. I znači, to je katastrofa, ružno, nešto što bolest, vama će da iseču ruke, to neću komentarišati, najgore nešto što postoji to je Sin. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče njegovog klipa. Da, malo pogledamo ovaj njegov Instagram profil, 1.000.000 followersa do smrti, i evo, ovo mi je baš interesantna slika koja je izašla skoro, kakav je on bio dok se takmičio. Tu se on razočarao zašto je tad uzimao isto sve što je moglo se uzimao u tom trenutku, vidite kakav je bio, i nije postao pro nikad i razočarao se jednostavno u sebe i u sve, i valjda krenuo tim nekim drugim putem da bude ceo tetoviran i nemam pojma ni ja. A pogledajte vi, ovdje on uopšte nije loš izgledao tad, 50 puta je bolje izgledao ovdje nego kakav je bio ono do pred smrti. Vidite, to je bole, znači on, kapirate što ću vam gledati, pogledajte vi sad i uporedite sad, na primjer, vi to i to, koliko je ovo, opet te kažeš, uslovno rečeno prirodnije ili nemam pojma ni ja. Mislim da mu to ta bila sa kojim se desio taj cijel cirkus, da li jeste ili nije, ne bih znao da vam kažem tačno. Sve nekako bez veze, cijelo to, nemam pojma ni ja, ljudi. What the fuck are you doing? What are you doing? This is how I'm walking heels. Is that how I'm walking? Podjebava ženski kako hode i to. Mislim, nije to, razumete, gledajte, na šta ovo liči, na sve samo ne liči na čovjeka. Tako da, kapirate, užas je bio, znači, užas. I nemam ništa da
da lijepo kažem o njemu što se tiče njegovog izgleda i to, mislim, baš ono bez veze. Tako da, što se tiče Instagram stranice, neću joj komentarišem. 123.000 lajkova, na to je skroz korektno, 65.000 je negde manje, negde pola kupljeni, pola nisu, možda, po nekom mom mišljenju. Uglavnom, mislim da je tim njegovim klipovima iz prve ruke onako objasnio mnogim ljudima koji bi koristili, koji su već uzimali nešto, nisu znali šta i kako deluje. I to je bitno, shvatite. Nemam loše mišljenje o njemu, ja bih volao da ga sad napušim kurcima i da to razumete, jednostavno nemam, kad meni neko okej, onda mi je okej. Tako da, to je neko moje mišljenje o njemu, znači, preterivo je i zato je tu gdje jeste, žao mi ga je, mogao još da bude živ, da uživa u novcu koji je napravio i tako nekim stvarima drugim, ali je. Tako da, to je bilo to za danas video, nadam se da se svidio, ako jeste, subscribeujte se na kanal i lajkujte ovaj video, ispoštujte brata, žena, šalite, neće više pričamo ženi. Vidimo se, naravno, ljudi, voli vas brat sve, najjači smo, idemo do 30.000, voli vas, na 30.000, ogroman giveaway, brat, daj, cash, cash, cash. Vidimo se, ljudi, tomorrow, uvijek sam pljunio i to, tomorrow.